Jako olujno nevreme koje je subotu uveče zahvatilo veći deo teritorije opštine Ub za sobom je ostavilo pustoš. Mi se nalazimo u Banjanima, vidjet ćete u kojoj meri su uništeni poljoprivredni usevi, bašte, ali i stambeni objekti i također ćemo porazgovarati sa meštanima da čujemo kakve su oni štete pretrpeli. Došlo je iz pravca Koceljeve i Draginja i taj talas se ponavlja treći put kroz teritoriju naše opštine. Vi ste pratili i ranije, ovo je ista maršruta kretanja iz juna, tačno pre dva meseca, kada je bio nešto blaži, sada je bio silovitiji, nešto je brže duvo vetar i naneo je veće posledice kako građevinskim infrastrukturnim objektima, tako i usevima poljoprivrede koji su stigli do ruku da se beru. Ovde su pogođeni vlasnici stambenih i ekonomskih objekata, pogođeni su ratari i pogođeni su posebno povrtari. Mi upravo dolazimo iz Brezovice gde je šteta na povrću 100%, gde je stigla bašta za tržište i gde je to bio ujedno i oporavak od majske poplava tih povrtara. Iza njih mi smo sad ovde u najvećem žitničkom kraju ratara i stočara Tamnave u Banjanima. Ovde su pogođeni, kao što vidite, objekti, odneto je dosta crepa, a obzirom da znate sve koje su poplave i tragedije pratile našu opštinu ove godine, iz budžeta nemamo više sredstava da ovim ljudima izađemo u susret. Obradit ćemo zahtev, poslati vanredan izveštaj sektoru za vanredne situacije, tražiti od vlade i komisije za pomoć od elementarne nepogode vlade Republike Srbije da nam iz tekućih rezervi odobri nešto sredstava koliko može da bi ovom narodu izašli u susret i kupili neophodan građevinski materijal. Ujedno ćemo tražiti mogućnosti da preko sektora tražimo dodatne količine protivgradnih raketa, a ima i naš zahtev opštinskog veća koji je od prošle godine utvrđen da nabavimo vanredni kontingent raketa, jer kao što vidite, ova protivgradna odbrana nastavit će se i u mesecu septembru i u mesecu oktobru, jer su oblaci sve silovitiji, a vremena sve jače. Šta će biti prioritet prilikom nadoknade štete? Da li stambeni objekti, da li prebašte? Prioritet, mi moramo prvo pokriti objekte da narod može da živi, znači ono što direktno ugrožava život i zdravlje ljudi, a kasnije ćemo vidjeti, moramo pomoći i povrtarima i ratarima u granicama svojih mogućnosti. Sve krovovi, svi objekti, bašte, evo vidjet ćete plastenike dole, sad ko čoveka pogledate, to je sve uništeno. Kada je bilo prošli put nevreme, pre koliko? I da li su od tada sanirane te posledice? Ni deseti deo nije. Stoje šuplje otkrivene, stoje šuplje, seno, kisne, sve propada. Samo smo imali pomoći ovde za dva objekta, ove andolinove, kako se zovu, i ove azbest ploče i ništa više. Šta ćemo sa baštama, sa ostalim? Sa kukuruzom? Katastrofa, ovo ne može beraš ni obrati, ovo je sve po zemlji i sve to. Može možda za silažu neki deo da se iskupi? Ima, nema mase, nema ništa, ni slad se radi. Već više treba za naftu i za silokombaj nego što ćete naći mase. Šta vi kao predsjednik mesne zajednice očekujete da bi trebalo uraditi? Ja samo mogu da kažem da je ovo gore od poplave, u nekim mestima što je bilo. Ne Obrenovac, Ub, ne računam, nego sela ova. Ovo je gore od poplave, ovo narod više ne može nigdje, pa gotovo. Kolika je šteta na vašim objektima i domaćinstvu? Šta da vam kažem, šteta je, imam preko 1200 crepa koje skinulo. Kalkan mi je oborilo sa one strane, imam na pomoćnim zgradama i sve odavde se vidi što je poskidalo sve. I u ovoj kući živite, je li tako? Da, ja u toj kući živim, druge nema.